Dođite i podržite najlepšu akciju Crvenog krsta. Trku za srećnje detinjstvo podržava grad Kikinda kao pokrovitelj manifestacije. 6. oktobra u Svetosavskoj ulici. Majke sa bebama, pripremite se za revijalnu šetnju. Kupi startni broj i slatki cilj je tvoj sa jafom i kolačićem sreće. Očekuje vas lepi pokloni koje je obezbedio generalni sponsor manifestacije Grindex DO, a naši promoteri ove godine su muški rukometni klub Kikinda Grindex. Osnovci, srednjoškolci, zdravi i sposobni, očekujemo vas na startu, kao i roleraše koji će revijalno proći trasom zdravlja. Imamo cilj, dođi na start.